Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi nastavljamo da pričamo kako je agent i likvidator UDBA Milan Dragutinović došao do Radoslava Minića, poznatije kao Gorska Aždaja. Po povratku s puta morao sam prileći na učenje. Čekao me je jedan od posljednjih ispita. Učio sam dan i noć. Ako se tako može reći, a u međuvremenu svaki čas očekivao da mi se Vićentije javi i pozove na sastanak sa odmetnicima. Najzad, kad su prošle 2 nedelje, Vićentije se javio. Primio sam pismo sa zakazanim sastankom. S pismom u ruci odmah sam otišao do svojih drugova iz državne bezbednosti, Sandiću i Maleševu. Evo, najzad sam dobio poziv na sastanak, rekao sam uistinu srećan. Sve je tu u redu, odgovorili su Sandić i Malešev, ali da se sad još jednom dogovorimo o svemu. Šetajući po sobi, Sandić je, nastojeći da bude što jasnije, govorio: najvažnije, drugare, da dobro nastupiš. Od nastupa sve zavisi, to ti ja kažem iz ličnog iskustva. Kada vidiš da si svojim nastupom stekao poverenje, onda idi dalje. Interesuj se za druge odmetnike. Gledaj da saznaš koliko ih ima u grupi, približno kuda se kreću, jatake kod kojih dolaze. Ali sve to neupadljivo. Potom je Sandić produžio: znam ja da ti umeš da pričaš, ali ne zaboravi da ti odlaziš među bandite koji sumnjaju sve i svakoga. Razmišljajući napregnuto, Sandić je nadovezao: bolje je i da manje saznaš nego da ispadne sumnjiv. Jer ako izazoveš i najmanju sumnju, uzbuđen kao valjda nikad u životu i tek sad u stvari u punoj meri svestan odgovornosti koju sam na sebe preuzeo i opasnosti koju se izlažem, samo sam klimnuo glavom. A Sandić je tada nastavio: strogo pazi da banditima ispričaš u dlaku isto ono što si već jatacima pričao. Pazit ću, pa to je logično. I još nešto što je veoma važno, produžio je Sandić, želeći mi, jer me je zaista voleo, sve najbolje, nemoj se plašiti njihovih pitanja. Odgovaraj slobodno i ne obaziri se ako bi došlo do pretnje. Nemoj se uplašiti od batina. Batina? Imaju oni običaj, rekao je Sandić, da ljude koji im dolaze isprobaju na sve moguće načine. Tada se Malešev umešao u razgovor: ne boj se ti, Sandiću, za našeg doktora. Odličan je on glumac i vidjet ćeš da će on lako s njima izaći na kraj. Na kraju nije mu ovo ni prva ni zadnja akcija. U vozu do Užica, zatim autobusu do Zlatibora, napregnuto sam razmišljao o svemu što me čeka. Na mahove sam jasno osjećao da sam uzbuđen i da mi tu i tamo ni skič mu mili ledena zmija. Da li je to bio strah? Teško je na to odgovoriti, ali da sam se pitao nisu li me možda banditi pročitali i nije li mi možda onaj čovjek u zelenom šeširu pratio samo zato da bi odmetnike obavestio nepovoljno meni. To je tačno. Šta li će biti sa mnom ako su saznali ko sam ja u stvari? U jednom sam se času zapitao. Neka bude šta će biti, na posljedku rekao sebi i produžih da gledam kroz prozor autobusa koji je mileo prema Zlatiboru. Najzad bio sam na partizanskim vodama. Ali kad sam se osvrnuo oko sebe, strah me spopade kao nikad. No taj strah nije bio strah za život, već strah da se neću sresti s banditima. Naime, Vićentija koji je trebao da me čeka nije bilo nigde u blizini. Vićentija se nije pojavio ni posle 15 minuta, ni posle pola sata, ni posle jednog punog sata. Šta li je s njim, pitao sam se, pušeći jednu cigaretu za drugo. Kad sam već počeo gubiti svaku nadu, Vićentije se pojavio, osmehujući se šeretski, rekao je: ja okasnio, ali znao sam da ćeš ti mene, doktore, čekati. Pravio sam se nevešt, pa je Vićentije stao pitati kako mi familija i kako sam ja. O banditima ni reči. Međutim, kad smo se stali spuštati niz neko brdo, jednom kozijom stazom, Vićentije je sam počeo da priča. Eto, moj doktore, ti mi nikako nisi verovao da ću ti ja naći vezu. A sad, veruješ li sad kad te vodim na sastanak? Ma znaš, odgovorio sam, nisam ja, ako hoćemo pravo, nikad u tebe sumnjao. Ali moraš i ti mene da razumeš. Ljudi iz inostranstva gledaju na nas.
Što se tiče Vićentijevog zakašnjenja, nisam ništa pitao. Bilo mi je jasno da je on namjerno zakasnio kako ne bi išli autobusom do Nove Varoši već pešice, da bi tako lakše mogao vidjeti i pratili nas kod. Satima smo pešačili, put je bio težak i vodio je preko nekih urvina, tako da sam s mukom držao korak. U jednom momentu, ne procenivši dobro gdje ću stati, okliznuo sam se i kotrljao nekih 20 metara niza strana. Najzad smo izbili na neku stazu i idući njom stigli na duvac. E, sad smo stigli, rekao je Vićentije i čvrsto me uhvatio za ruku. Ostao sam hladan. Vićentije je onda zviznuo jedan put pa drugi put. Zvizduk nije bio jak, ali ipak se čuo, imitirao je sovu. Trenutak dva ništa se nije čulo, a onda odjednom iz senke jednog drveta iskoči čovjek. Brada dugačka, na glavi šubara u kojoj je valjda celo jagnje stalo, a duga kosa pala preko kišne kabanice. Odmetnik je držao pušku u ruci. Ne skidajući oštar pogled s mene, odmetnik prvo pruži ruku Vićentiju i nešto mu došapnu. Onda se odmetnik uputi k meni. Kad mi se odmetnik uputio, ne znajući zapravo kako da se drži, ja sam raširio ruke kao da mi prilazi rođeni brat. Padoše poljubci. Dobro nam došao, gospodine. Bolje vas našao, junače. Za ovim odmetnikom bio je to Slobodan Popović, iz mraka iziđe vođa grupe Radoslav Minić, zvani Gorska ždaja. Treći član grupe, Samuilo Racić, kako je rekao Vićentije, otišao je na Goliju ili je čuvao stražu. I on se najsrdačnije pozdravi sa mnom. Potom se svi zajedno sa Vićentijem uputili smo prema napuštenom ovčarniku koji se nalazio u blizini. Kraj napuštenog ovčarnika nalazila se jedna manja kuća sa dva odjeljenja. U to drugo, veće odjeljenje, odmetnici uvedoše mene i Vićentija. Jedan između bandita odmah skide sa sebe kišnu pelerinu i stavi je na prozor, a drugi pritrča i pelerinu učvrsti na prozoru s dva eksera koje ima u džepu. Potom zapališe sveću koju su također nosili sa sobom. Kako su u sobi bile dve postelje od grubih dasaka s malo sena i slame umjesto posteljine, banditi sedoše na jednu postelju, a Vićentije na drugu. I jedan i drugi odmetnik držali su puške u rukama i tako u stvari vodili razgovor. U neke, jedan od bandita zapali još jednu sveću, posle čega je u sobi bilo mnogo vidnije. Odmah sam zapazio da banditi motre na svaki moj pokret i da se upravo su spremni da skoču u svakom času i saspu kuršumu u mene. Da bih razbio sumnju u sebe, poslužio sam se jednim malim lukavstvom koje je itekako upalilo. Ljudi, ja sam se toliko znojio idući ovamo da se moram prisvući, rekao sam. Vićentije odmah ustadi da mi doda tašno, a u tom času ustadoše i oba odmetnika. Očevidno nisu bili spremni ni najmanje da riskiraju, ali ja sam znao svoj posao. Da bih otklonio svako nepoverenje, uzeo sam tašnu i ceo njen sadržaj istresao na postelju na kojoj sam do maločas sedao. Emigrantske novine odmah pružih odmetniku Popoviću, a zatim počeh deliti odmetnicima lekove i inostrane cigarete. Kad sam predao sve što sam im bio poneo, uzeo sam rezervnu košulju. Međutim, pre nego što sam ja i raširio, svukog se do pojasa. Banditi su sve to gledali s pažnjom i kad suvriše da sam bez oružja, namak se raskraviše. Izvadiše čuture s rakiju. Hajde, doktore, naš mili brate, da popijemo za srećno viđenje. Na to ustah s postelje, uzeh čuturu u levu ruku, desnom se krstih, a onda podižući oči prema tevanici kao prema nebu počeo. Da je srećno viđenje, gorski vuci, heroji slobode naše. Da nas naš dragi Bog čuva i štiti u cviju zala. Da nam da dragi Bog, da vam ovako nazdravim u našoj dičnoj prestonici pod krunom njegovog veličanstva. Potom sam neprestano držeći bandite na oku, ali tako kao da sam htio da im ne pomenem svoju volju, ispio jedan gutlje, drugi samo da tako izgleda, pa treći. Da sam zabušavao pokrećući grlo kao da pijem alkohola, banditi ne primećuju. Čutur uzima, zatim odmetnik Radoslav Minić i on se krsti, a onda kaže: Dobro nam došao, gospodine doktore i naš najbolji brate.
Sve neka nam da Bog sve što si nam naredio, a tebi nek da sreću i zdravlje i sve što je najbolje ovom narodu ovde rodnu godinu. Iz časa u čas svojom rečitošću, ali i svojom taktičnošću, sve sam više osvajao bandite. Već posle neka dva sata razgovora uz rakiju, koja nije prestajala da pali grla bandita, i odmetnik Popović i odmetnik Minić govorili su sa mnom najotvorenije. Kad se dotle stiglo, rekao sam: "Znate, braćo, nas jako interesuje vaš život. Nas zanima da saznamo kako se borite, kako vas narod prima, kakvih imate teškoća, šta vam treba. Mi smo spremni da vam pomognemo u svakom pogledu, a ako ne daj Bože ustreba da vas isklonimo negde u inostranstvo do boljih vremena." Kao starija, želeći da bude vođa, što mu duboko u duši Minić nije priznavao, odmetnik Popović mi odgovorio da ih narod tobož lepo prima i da bih ih primio još lepše kad ne bi po selima bilo toliko komunista. Čim se vrati iz vojske momak, naglasio je Popović, a on drugi čovjek, ni da čuje za nas, a tako ti je i sa ostalom mladeži. Svi se okreću prema vlasti jer ih ona podmićuje i laska im tamo koješta. "A zimi, kako se zimi snalazite?" "Kopamo bunkire, pa tu zimujemo," glasi odgovor. Potom je odmetnik Popović rekao: "Što se tiče odlaska u inostranstvo, to, dragi brate i doktore, ne dolazi u obzir. Ne možemo mi ostaviti tek tako narod bez zaštite." "Tati je poštena," na to sam uzviknuo i zagrlio Popovića. "Pravi junak tako govori. Ima naših, da znate, koje bi sve ostavili pa išli u inostranstvo. Ja razumem da ide onaj koji se baš nikako više ne može održati, ali da ide svako kad mu se to prohte, eto, nije u redu." Sve dok nije došlo jutro, razgovarao sam s odmetnicima i na kraju u ime komande iz inostranstva izdao im uputstva za rad. Dajući im uputstva za rad, posebno sam naglasio da strogo paze s kime stupaju u vezu, da se lako ne poveravaju ljudima kojim se predstavljaju kao prijatelji, a naročito da obrate pažnju na jatake. Usput, kad smo pošli prema Novoj Varoši i na jednom mestu pregazili ledeni uvac, rekao sam: "Treba da nastojite da uhvatite čvrstu vezu sa ostalom našom braćom u šumi. U slučaju kakve opasnosti, a uopšte, to vam može biti samo od koristi." Rekavši to, malo sam zaostao, a kako je putanja bila uska, hteo sam ispred sebe propustiti oba odmetnika. Međutim, oni se na to ukipiše kao da su od kamena. Minić je na to strogim glasom rekao, gledajući me popreko: "Svako treba da drži svoj red. Tako Vićent je napreda, ja za njim, pa oba odmetnika." Išlo se još neka dva sata. Onda se odmetnici zaustaviše da bi se oprostili od mene. "E, vidiš, doktore, ovaj lepi uvac. Jutros kad smo se prebacili pored Kokinog broda, sa ove visine vidim neke ljude da kreću. Nisu bili daleko od mosta, ali su zašli u ovaj, kako kažete, klisuru kanjon. Mi se privučimo kad lepo prepoznamo jednog rukovodioca koji živi u Beogradu, s onim načelnikom Četom iz Varoši i još jedan. Istina, Četo je imao mašinku, ali da smo bacili po koju bombu, niko se ne izvuče. Ali nismo smeli da reskiramo radi vas i ove prve najvažnije veze. Biće prilike kada su se oni tako oslobodili." Kasnije, kada sam se sastao sa sada pokojnim drugom Četom, potvrdio mi je da je to bila istina. Opraštajući se sa mnom, jedan i drugi odmetnik zamolili su im da im se pošalje što veća pomoć, a zatim su dodali da bi se radovali ako bi se iza njih saznalo u inostranstvu, a posebno ako bi o njihovoj borbi što god bilo štampano u novinama i u inostranstvu. Sve sam obećao. Toliko za sada. Hvala vam puno na pažnji i prijatno.